ilegalan brak, kako rekuše neki. Znate šta, nemam apsolutno ništa ni protiv slobe, nemam apsolutno ništa ni protiv kije, ali kija, moj favorit je, da ne zaboravim, samo sekundu, pre svega, Janjuš, stare, kralju, kažu sam u sebe, u startu i znaš i ko je u pitanju, želim ti pobedu od svojeg srca i želim ti da se aktiviraš maksimalno. Iskreno, ljubav, i ne bi volio da pobedim, ovo drugo mesto više odgovara. Mislim da vi se poznajete sa Janjušem. Ja Janjuša... ja Janjuša poznajem sa Facebooka, mi smo Facebook drugari. I pre nego što je ulazio u Zagradu, u Zadruku poslao mi je poruku da bih voleo da ga podržim. I da se nada da ću biti uz njega, i ja sam naravno uz njega, i moja porodica je uz njega. Definitivno jedan od mojih favorita, jedan od, jer Kija je drugi moj favorit. Ne zato što je upravo Kija u toj situaciji u kojoj jeste, nego što mi se sviđaju takve osobe koje prosto ne daju na sebe i koje prosto... Ne, da vam objasnim onako ukratko, ne znam, malo ću biti, ne mogu povijest.